tu znam ko sam vrata, zalupu se vrata, koje se razvalite i ovaj, neke stvari, ja uvek navodim primjer za prevoz. Ne znam ljudi što, tako što, nemam autobus, nemam taksi, da ne vozite kući. Istinitost primljenog poziva može da se proveri iz samog centra, jer se u njemu nalaze ekrani na kojima se vidi svaki pedalj užeg centra grada. Zamenik šefa smene komandno-operativnog centra Zvora Stanković objašnjava da je ceo sistem posvećen bezbednosti građana. Upravo se ovog mesta se svakom ima 24 časa, 365 dana u godini, vodi računa o bezbednosti naših ljudi.